Ćao ljudi i dobrodošli na moj YouTube kanal. Moje ime je Katarina Šeron i na ovom kanalu delim sa vama veganske recepte i male životne priče. Pa, pošto vam se prošli put baš dopalo da pričam, a iskreno i meni, ovaj put ću opet malo više da pričam nego da kuvam. Ali ostanite do kraja zato što ćemo ipak i nešto da spremamo. Započet ću ovu priču tako što ću da se vratim nekoliko godina unazad. Danilo i ja smo bili u Amsterdamu i fotografisali smo jedno venčanje. Uber nas je dovezao na lokaciju gde je bio dok na kom nas je čekao brod koji je zajedno nas, mladence i goste trebao da odveze na sledeću lokaciju. Svi su bili ukrcani, sve mene i Danila, i mi smo bili posljednji koji su se čekali. E sada, taj brod nije bio na lokaciji gde smo očekivali na tom doku, već je bio neki 200 metara dalje na sledećem doku. I pošto je brod trebao da krene, mi smo trebali što pre da stignemo i trebali smo da potrčimo, da trčimo 200 metara. Ovo je bila definitivno jedna od najboljih lekcija u mom životu, a sad ću vam reći i zašto. Čim sam počela da trčim, osjetila sam ogroman napor. Svaki korak mi je bio pretežak i osjetila sam kao da ne mogu da nosim svoje telo, što nikada ranije nisam doživela. Ceo život sam trenirala, celu osnovnu i srednju školu sam igrala odbojku i uvek sam se osjećala kao sportista. Ali ovo je bio jedan period života posle što se i ona rodio i sve što smo želeli, to je što sam ja želela, je bilo da se ušuškavam sa njim, da se mazim, da uživam u odmoru i u hrani. Neki bi ovo nazvali nestling. I koliko god ovaj naziv zvučao slatko, ja sada mogu da kažem da je to bila serija pogrešnih odluka i pogrešnih navika koje sam stvorila u tom periodu života. Izbjegavala sam da stanem na vagu i jela sam samo hranu koja me je trenutno činila srećnom, a na trening nisam ni pomišljala. I možda nisam znala koliko tačno imam kilograma, ali definitivno nisam mogla da pobjegnem od svog odraza u ogledalu. I tako te večeri u Amsterdamu, kada smo se vraćali do hotela, sam slučajno videla odraz sebe u izlogu nekog butika. I sećam se da sam se osjećala baš poraženo. Zapitala sam se da li bi mala Katarina bila srećna da vidi sebe ovako sa 24 godine. Odgovor je bio očigledan. A ja sam doživela jednu šamarčinu realnosti. I can always block the blow, or I can counter it with koja mi je trebala u tom trenutku. Vratili smo se u Sombor i ja sam krenula da istražujem. Ishrana, trening i odmor. To su bile 3 ključne reči na koje se svodila svaka moja pretraga. Pa hajmo redom. Ishrana. Puniti želudac i hraniti se su 2 potpuno različita pojma. Prvo znači da smo pojeli nešto ukusno i jestivo, ali ne nužno i hranjivo. Sendviči, čips, burgeri, pice, slatkiši. Nakon jela osjećamo sitost, ali to ne znači da smo uneli sve potrebne hranjive sastojke. Koliko ovo god zvučalo očigledno, meni je trebalo nekoliko godina da ovo shvatim. Na kraju krajeva u školi nas niko nije učio tome, a reklame za one najgore obroke su definitivno najblještavije. Iz radoznalosti sam pokušala da se okušam u veganstvu. I više na prvi osjećaj gladi nisam mogla da odem u grad i da kupim picu ili burger. Svu hranu sam sada morala da pripremam sama i jako sam zahvalna na tome zato što je to stvorilo potpuno drugačiji odnos između mene i hrane. Takođe, i ukus mi se promenio i to je možda jedna od stvari koju najviše volim kod veganstva. Pre su mi nepce i čula ukusa bila potpuno zasićena od svih ukusa i nisam mogla da osjetim one male finese u ukusima koje sada osjetim. Kilogrami su počeli da se tope i osjećaj energije koje sam dobijala u toku dana je postao nešto potpuno novo za mene. Ovo je jedna tema o kojoj bih mogla da snimim ceo jedan video, pa ako vas interesuje veganstvo i kako sam ja prešla na veganstvo, pišite mi u komentarima, rado ću da pričam sa vama na tu temu. Time što sam dobila više energije sam se zainteresovala i da krenem da treniram. Baš u tom trenutku Danilova mama je krenula da trči i dolazila je puna elana i bila je oduševljena koliko je prešla kilometara i hvalila se svojom trasom i brzinom. Ovo nema veze sa rivalstvom Svekrve i Snajke, ali ja nisam mogla da ne pomislim ukoliko može ona, moram i ja. I to nas dovodi do druge faze, one zbog koje smo danas ovde, treninga. Prvi korak je bio da kupim opremu za trčanje. To me je dodatno obavezalo da istrajem u svojoj odluci, zato što bi u suprotnom značilo da sam samo bacila novac. A nove patike su me dodatno inspirisale i bile su mi kao neki simbol novog početka. E sada,
Pošto sam ja osoba koja kada nešto novo želi da nauči, to istražuje do kraja, ja sam u svet trčanja ušla i pre prvog istrčanog kilometra. Najvredniji savjet u samom startu mi je bio da nađem svoj tempo trčanja. To je uglavnom tempo koji je i sporiji od onoga što vi smatrate da je sporo. Zahvaljujući ovom savjetu, ja sam prvi put, kada sam izašla da trčim, istrčala svojih 20 minuta trčanja. Ne verujem da nisam dobila ovaj savjet, ja mislim da bih izašla i krenula da trčim nekom brzinom za koju ja mislim da je okej, ali da bih se vrlo brzo umorila i da ne bih uspjela da nastavim. Dakle, krenite vrlo sporo i polako. Dopustite svom telu da se upozna sa novom aktivnošću. Drugi savjet je da patike za trčanje uvek držimo na vidljivom mestu. Ja sam svoje patike uvek držala u spavajućoj sobi i kada se probudim, prva stvar koju vidim su patike za trčanje. To mi je nekako davalo sliku o tome da sam ja osoba koja trči, a u isto vrijeme bi me navelo da taj dan isplaniram vreme za moju novu aktivnost. Treći savjet je da se uključite u zajednicu trkača. To ne mora da znači da treba da se učlanite u trkački klub. To može da bude jednostavno Viber ili WhatsApp grupa gdje ćete zajedno sa svojim poznanicima da delite međusobna iskustva i da se podržavate. Čak i ako nemate zainteresovanih prijatelja da krenu sa vama u novu avanturu, ni to nije problem. Preporučujem vam da skinete aplikaciju Strava. Strava je socijalna mreža koja prati vašu aktivnost. Ona je u stvari kao socijalna mreža za sportiste. Kada krenete da trčite, upalite ovu aplikaciju i ona će cijelo trčanje da prati vašu kilometražu, trasu i brzinu kojom ste se kretali. Na kraju trčanja vi ove podatke delite sa vašim prijateljima i možete međusobno da se bodrite, komentarišete, lajkujete. Ja ću u opisu videa da ostavim link do mog Strava profila, pa ukoliko želite da trčite sa mnom i da se međusobno bodrimo, slobodno me zapratite na Stravi. Još jedna super stvar kod Strava aplikacije je što sva vaša postignuća aplikacija nagrađuje malim bedževima. I vi skupljate te bedževe i nekako vam to dođe kao nagrade za sve što ste postigli. A također možete da učestvujete u njihovim mesečnim ili godišnjim izazovima, što je posebno interesantno. Također postoje razne aplikacije sa virtualnim trenerima koje će vas voditi kroz vaš proces trčanja. Vi stavite slušalice i neko vas sve vrijeme bodri i navigira, što je sjajno. Meni je fascinantno koliko je trčanje sada povezano sa telefonom i možete da tražite i istražujete svet aplikacija za trčanje i sigurna sam da ćete naći neku koja vama najviše odgovara. Ono što meni najviše prija kod trčanja je da pustim muziku u skladu sa raspoloženjem. Pa nekad pustim lagani lo-fi, a ukoliko mi je potreban dodatni boost, onda to bude neki agresivni rap. Kada su duge trase u pitanju, definitivno najviše volim da uživam uz neki dobar podcast. To je uglavnom Rich Roll podcast i obavezno pogledajte ovog čoveka, ima sjajne goste i priča o jako zanimljivim stvarima, a ne mogu da ne spomenem i moj omiljeni domaći podcast, naravno Agilas. Meni je omiljeno što od svakog trčanja mogu da kreiram novo i drugačije iskustvo. Tako nekada želim da ostavim slušalice i da se samo opustim u zvucima prirode i grada, a nekada volim da stavim muziku i da uđem u ulogu Rokija. I sada smo došli do opreme. Najvažnije, ali stvarno najvažnije, koje patike ćete da kupite. Da to budu zaista kvalitetne patike i kada kupujete patike, da kupite patike u skladu sa podlogom na kojoj ćete da trčite. Ja trčim po betonu i po šljaci, tako da su patike koje su meni potrebne one koje će na najbolji način da upiju udarac patike o podlogu. Također, obavezno je da imate držač za mobilni telefon zato što ne želite da vam bude u ruci, to je pakao, znam iz iskustva. Trčanje je zaista jedno iskustvo za sebe i slobodno mogu da ga uporedim sa meditacijom zato što tera čoveka da bude fokusiran i da bude tu u trenutku. Stvara se neverovatan osjećaj slobode i jedva čekam da saznate šta znači onaj osjećaj runner's high koji se dobija posle trčanja. Ja nisam verovala da ću ikada istrčati 5 km, a kada sam istrčala prvih 10 km, ja sam se osjećala da sam na
ne znam, u vasioni u svemiru i to mi je bilo nešto neverovatno. I odmah zatim se nekako desilo da mi je stigla podrška i to podrška od Adidas tima koji su me zvali da budem deo njihove runners kampanje u Srbiji. Meni je to bilo nešto neverovatno i bila mi je jako velika čast, pogotovo jer mi je bilo nestvarno da sam od onog odraza u izlogu što sam vam pričala na početku došla do toga da ja budem lice koje će motivisati nekoga da trči. E sada, ja sam u međuvremenu krenula da idem na anaerobne treninge, da idem u teretanu i postala sam onaj čovek koji jedva čeka da ide na trening u teretanu. Šeron diže 80. Odlično, uraj, sad zadnjica. Boj. Nikada nisam mislila da ću to da izgovorim, ali desila se neka ljubav i ja sam sada taj lik. Ali u jednom trenutku sam trčanje stavila malo po strani i onda kako je došlo hladno vreme, ja sam potpuno prestala da trčim. A jedna od novogodišnjih odluka mi je bila da na proleće ponovo krenem sa trčanjem. I pošto su sada došli stvarno već topli dani, mislim da je vreme savršeno za novi početak, a na sve to sam dobila pun paket opreme od Adidasa da ponovo krenem u ovu avanturu. Nadam se da ste raspoloženi, da sam vas inspirisala da krenete sa mnom na ovako nešto, a pogotovo vi koji mislite da nema šanse da trčite. Evo i Dio se slaže, vas posebno izazivam da probate nešto novo i da verujete sebi i da je moguće. Ja nisam mogla i uspela sam u tome. Nadam se da se pratimo na Stravi i da ćemo zajedno da uđemo u ovu novu avanturu. Dakle, 3 reči su nam danas u fokusu. Ishrana, trening i oporavak. Oporavak koji je jednako važan kao dobra ishrana i dobar trening. Pre svega, kada kažem oporavak, mislim na dobar i kvalitetan san bez kog nema kvalitetnog treninga, verujte mi. A kada treniramo i kada se vratimo, mi smo izbacili sebe rezerve svega i svačega i važno je da ih nadoknadimo na pravi način. Moj omiljeni način da to uradim je da napravim jedan dobar proteinski čokoladni smoothie koji ću vam sada pokazati na brzinu kako se pravi. Hajmo u kuhinju. Donedavno je kod nas bilo gotovo nemoguće kupiti veganski protein koji samo ubacite u blender, smiksate ga i odmah imate spreman proteinski obrok. Ja sam zato morala sama da smišljam načine kako da kući pravim svoj protein, veganski proteinski šejk i danas ću da podelim taj recept sa vama. Da budem iskrena, ja i nisam pristalica gotovih veganskih proteina ili proteina generalno, zato što se uvek držimo one, ukoliko ne znaš šta je to što jedeš, ta namirnica koja, ja sad ne znam ni da izgovorim, nemoj ni da je jedeš. Da se mi držimo ovih bazičnih namirnica koje možemo da nabavimo i koje su zdrave i za koje sigurno znamo šta su. Tako će nama za ovaj šejk biti potreban protein konoplje, koji je jedan od najboljih proteina prirodnih koji možete da nabavite. Zatim protein semena lana ili laninog semena. Onda koristimo kikiriki puter, kakao, neko biljno mleko. Ja ću danas da koristim pirinčano mleko i da zasladimo ovaj šejk ćemo da koristimo banane i urme. Verovatno ste već mogli da primetite da su urme definitivno moje omiljeni zaslađivač i da uglavnom koristim njih, a u isto vreme su i najprirodniji, tako da preporučujem i vama isto. Hajde sad da smiksamo ovo i da popijemo ovaj prefin šejk od čokolade. Kaže Jona da mu ima ukus Snickersa, tako da verujem da je dobar kad se njemu sviđa. Kada kupujete kakao, veoma je bitno da kupujete čist organski kakao. Takođe, kada kupujete kikiriki puter, gledajte da kupujete kikiriki puter koji nije dodatno zaslađen, već onaj koji sadrži u sebi samo kikiriki. I na kraju dodajemo biljno mleko. I još jednu stvar koju sam zaboravila, a koja će da napravi super razliku i dobit ćemo mnogo ukusniji šejk, a to je led.
I to je to, ljudi. Nadam se da vam se današnji video svideo, da sam vas barem malo inspirisala i da sam vam usadila malo zrno želje za trčanjem. Subscribeujte se na moj YouTube kanal jer se vidimo i sljedećeg četvrtka kad mi je rođendan, pa u to ime živeli. Idemo.